Simbol luksuza i izobilja, u Kneževini Monako ipak nešto nedostaje. Nema poreza, aerodroma, ali ni kockanja za njene građane. Ipak, živeti ovde je prestiž, a život ovde je, kako njihov ministar financija kaže, pesma. I to Geršvinova. Ja sam blagosloveni i najsrećniji ministar financija na svetu. Ja nemam dugove, nemam deficit, a u budžetu imam višak od koga može da se živi dve godine, a da se apsolutno ništa ne radi. Dakle, ko bi mogao više da traži? Ovde se ipak nešto traži. I to ni manje ni više već svetski preduzetnik godine. Prestižno takmičenje se već 16 godina održava u Monte Carlu u organizaciji revizorsko-konsultantske kuće Ernst & Young. Ocenjuju se preduzetnički duh, ideje, uspešno poslovanje i originalnost. A svaki od učesnika spreman je da s ponosom otkrije šta je to što njega inspiriše. Dmitri Purim nije milioner, već milijarder. Smatra da je ključ uspeha kombinacija ljudskog potencijala i hrabrosti. Mene inspiriše životna priča mog oca. Kad je imao samo 6 godina, preživeo je holokaust i nacističku okupaciju Krima. Sa majkom je prepešačio 200 km bez vode i hrane i naravno preživeo. Ova priča mi daje snagu i uči me da budem jak i da se ne bojim nikakvih poteškoća. Oswald Loiwi kaže da je njegov posao u oblacima, ali bukvalno. On je jedan od 3 najveća svetska proizvođača balona i to sa Disneyevim likovima. U njegovoj kompaniji više od 80% zaposlenih čine žene. Kaže da su one pažljiviji radnici i ključ njegovog uspeha, kojem čak ni nebo nije granica. Ja nikada nisam zadovoljan. Nemam vremena da slušam aplauz, to me ometa. Moj psihijatar me stalno pominje i kaže, ne možeš samo da juriš za ciljem, moraš nekada da usporiš, slušaš aplauze i uživaš u momentu. Moja reakcija je uvek, a šta dalje? Među 55 kandidata iz celog sveta bio je i srpski preduzetnik godine Dušan Perović, vlasnik kompanije Termovent Commerce. Pa ključni saveti su sledeći. Znači, razbiti tu barijeru da smo mi nacija manje vrednosti, da smo sa našim fakultetima manje tehnički osposobljeni, naprotiv, mnogo više znamo jer imamo povezane neke celine koje oni u svojim učenjima apsolutno ne povezuju i nemaju ih. I ono što bih rekao da je zajednički imenitelj sa naša 4 predstavnika koji su ovde bili ove i prethodne 3 godine, je da su svi ostali učesnici, kako i žirija, tako i ostali preduzetnici, bili impresionirani činjenicom da iz tako male zemlje ima tako dobrih preduzetnika sa sjajnom preduzetničkom idejom i velikim uspehom. Kontakt je sticanje iskustva, ali i odmeravanja konkurencije. Razlozi su zbog kojih brojni preduzetnici dolaze u Monte Carlo, iako se ne takmiče, kaže Božo Janković, koji je prošle godine učestvovao na takmičenju. Mislim da svaka nagrada ima svoju i marketinšku i drugu svrhu, u kojoj, recimo, u konkretnom slučaju veliki broj klijenata s kima ja radim, pogotovo što smo i kompanija koja 99% izvozimo van, već u dosta slučaja dolaze su pripremljeni sa informacijama da sam ja taj koji sam preduzetnik godine, gde sam predstavljao Srbiju. Priče o usponima, apsolutnim propastima, ali i nesvakidašnjim podvizima i vrhunskim tehnologijama korisne su bile lekaru i preduzetniku Zorici Crnogorac Ilić. Ona se nije takmičila, ali kao inovativni preduzetnik godine u Srbiji smatra da je ovo pravo mesto za sticanje znanja iz preduzetništva. Lečenje steriliteta individualno i postupci van telesne oplodnje ili lečenje metode koje primenjujemo su individualne. U medicini vam je tako da morate stalno i da edukujete kadar i da ulažete stalno u nove tehnologije. Izbor za svetskog preduzetnika godine, na kome je pobedio proizvođač igračaka Australijanac Mani Stol, samo je jedan od prestižnih događaja koji se ovog meseca održao u Monte Carlu. Iako Kneževina Monako ima samo oko 38.000 registrovanih građana, na agendu punu ovakvih dešavanja ponosan je svako od njih.